moram da priznam da mi je žao što su napustili sednicu. Mislim da je sednica Skupštine i da je govornica mesto gde se sučeljavaju argumenti. S druge strane, ne bih rekao da su to odbornici koji zastupaju interese odborničke grupe Najbolje za Pirot, jer su to odbornici koji su istirani iz odborničke grupe Srpske napredne stranke, a onda su promenili ime i nazvali sebe odborničku grupu Najbolje za Pirot. Na kraju, to je njihov način političke borbe. Ja im preporučujem da sa svojim stavima izađu na sledeće lokalne izbore, da vidimo koliko je njihova snaga i da li će ponovo ući u Skupštinu. A sve druge odbornike jednostavno molim na toleranciju i na sučeljavanje argumenata, a nikako na druge metode koji su često mogu da se vide u drugim skupštinama. Nažalost, videli smo i mi na prošlom zasedanju skupštine pokušaj takvih argumentacija ne verbalnim metodama i u Pirotu.